U Srbiji će danas biti pretežno sunčano i toplo vreme, a posle podne i uveče u južnim, zapadnim i severnim krajevima zemlje očekuje se lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom. Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, jutarnja temperatura kretala se od 12 do 20 stepeni, najviša dnevna u intervalu od 28 stepeni Celzijusa do 31 stepena. U upozorenju za područje Srbije za period do 21. maja navedeno je da su u četvrtak posle podne i uveče lokalno moguće kratkotrajne vremenske nepogode. U Srbiji će prema izgledima vremena za 7 dana do 27. maja biti promenljivo i nestabilno vreme sa čestom pojavom kiše, pljuskova i grmljavine, a lokalno su moguće kratkotrajne vremenske nepogode sa obilnim padavinama. Od petka će biti malo svežije vreme, najpre na zapadu i severozapadu, a zatim i u ostalim krajevima Srbije. Očekuje se blagi pad temperature vazduha.